Veliki dan opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici, postojanje 197 godina, puno govori o trajnosti i značaju regionalnog zdravstvenog centra, a posebno lepe vesti na dan proslave Dana bolnice su svakako o izgradnji novih i rekonstrukciji starih objekata u okviru kompleksa. Jedna je građevinska dozvola, znači sve uslove imamo i nadamo se da će država smoći finansijske snage da uskoro krenemo sa izgradnjom. Praktično u toj novoj zgradi, zapravo novim objektima, nalazit će se uglavnom službe koje se spadaju u takozvanu konzervativnu medicinu, znači interno, neurologija, dijaliza, infektivna psihijatrija, znači one grane medicine koje se ne bave operativnim radom, ali imaju sigurno nadpolovično učešće u broju pacijenata koji se nalaze u našoj bolnici. Grad Sremska Mitrovica uvek je tu da podrži i pomogne opštoj bolnici, kaže gradonačelnica Svetlana Milovanović. Konstantno se ulaže u novu opremu, zašto je u prethodnom periodu iz gradske kase izdvojeno 5 miliona dinara za CT skener, zatim 15 miliona za novi mamograf, a podrška je svakako tu i za novi projekat za koji je grad obezbedio građevinsku dozvolu kao osnovni preduslov za početak radova. Ono što je bitno u narednom periodu i za opštu bolnicu, za grad Sremsku Mitrovicu i za ceo Srem je planirana izgradnja 17.000 novih kvadrata bolnice i rekonstrukcija ove postojeće. Za to je grad izdvojio 45 miliona dinara za izradu same projektne dokumentacije i ono što je bitno, što smo kao poslednju vest ishodovali građevinsku dozvolu za početak izgradnje. Tako da jedva čekamo svi da počne sa izgradnja i nove bolnice i rekonstrukcije stare, jer je to ovde zaista više nego potrebno. Poslednji put do gradnja objekata u okviru kompleksa opšte bolnice bila je pre 27 godina, tako da je rekonstrukcija neophodna, kažu nadležni, a dodaju očekivanja su da se u nove objekte usele već do proslave velikog jubileja 200 godina postojanja.